Nad našom zemljom nadvila se velika opasnost, a sve u skladu sa onim što se u svetu zbiva, rekao je predsednik. Kako istakao nalogom za hapšenje Putina, Zapad je pokazao da će ići do kraja i da ga ne brine produbljivanje sukoba. Ovo je još jedan signal da ne treba sarađivati sa Rusijom, ocenio je Vučić. Svima šalju signal da ko misli da na bilo koji način flertuje sa predsednikom Putinom, da uopšte razgovara ili razmišlja o Rusiji, da će snositi teške i užasno teške posledice. I zbog ovoga morat ćemo još bolje da promišljamo svaki svoj potez u budućnosti, morat ćemo da budemo odgovorni, morat ćemo da budemo ozbiljni. Kako bi se dobro spremili za izazove koji predstoje, već sutra biće održana sednica Biroa za koordinaciju službi bezbednosti, najavio je Vučić, a okupljenim građanima u Sremskoj Mitrovici je poručio da će Srbija gledati svoja posla jer ne želi da učestvuje u tuđem ratu. Najavio je velika ulaganja u infrastrukturu. Reći ću vam ovde da ćemo da uradimo opštu bolnicu u Mitrovici i dodatnih 17.000 kvadrata, da možete da imate vrhunsku bolnicu ovde u centru Srema. To je nešto što smo dužni ljudima u Mitrovici. Verujem da ćemo biti u stanju da još investitora dovedemo pre svega u Mitrovicu i Šid, Irig. A što da ne? I u druge sremske opštine koje su već dobile mnogo fabrika. Radiće se i na putnoj infrastrukturi u Rumi, gde je potrebno izgraditi prečistač otpadnih voda, rekao je Vučić. Za oktobar ove godine najavio je početak izgradnje 25 km dugog puta Ašanja-Brestač. Radovi bi trebalo da budu završeni za godinu dana. Prema njegovim rečima, ulagaće se i u obnovu škola u Popincima i Pećincima, izgradnju sala i vrtića, a u Staroj Pazovi u planu je obnova Doma zdravlja.